Da, uživali smo u kadrovima Beograda. Evo, za sam kraj emisije za Beograd, par dobrih saveta. Meni se pridružila Ana Janković, psiholog, i u narednim minutima pričamo o kliringu. Je li tako? Da. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Bolje vas našli. Hajmo na samom početku da objasnimo gledalcima šta je to. Pa evo, ja bih počela od toga šta je clearing, da je to engleska reč i da ona negde u značenju prevodu je pranje, u dvosmislenom značenju očistiti i ukloniti. Ostaje taj naziv zato što nisu našli adekvatniju reč u srpskom jeziku, tako da je ostao clearing. Inače, clearing je baziran na osnovu otkrića da svi problemi, veliki broj problema kod ljudi kojih je nastao, jeste upravo razlog taj što nisu razvili sposobnosti, nisu se ostvarili u komunikaciji onako sa drugim ljudima da to bude autentično i zadovoljavajuće. Zapravo negde nisu isporučili svu komunikaciju koju su imali i zapravo to predstavlja veliku problematiku. Znači, gde stvara um? Sad dolazimo i do toga šta je um, ali vraćamo se na clearing. Što se tiče clearinga samog, on predstavlja jedan celovit, integrisan sistem teorije i prakse koji je zasnovan na komunikaciji između školovanog klirera i klijenta i to se sve odvija u jednom, da kažemo, sigurnom i etičkom odnosu. Cilj samog klirera i kliringa jeste da vodi klijenta kroz proces i ta specifičnost kliringa je ta što nastoji da u potpunosti razume klijenta. Dobro. Taj moment razumevanja je jako važan i to je jedna specifičnost kliringa. Kroz proces se to jasno vidi i pritom ne sudi, ne savjetuje klijenta. Šta je glavni cilj? Moram da vas prekinem. Šta je glavni cilj? Da klijent sazna šta? Da izađe posle svega kakav? Pa suština je da kažemo da smo mi neka firma, mi bismo proizvodili uvide. Zapravo to je ono što je suština samog kliringa i kliring negde daje akcenat na to da svi resursi i svi potencijali individue su u njoj sami. Znači, ne savjetujemo mi iz našeg ličnog iskustva, nego prosto imamo i polazimo od toga da individua sama spozna svoje potencijale i svoje resurse i to integrišu u svoje ponašanje, takođe u svoj život. Ana, gde gledalci koji nas u ovom trenutku prate, a koje je zaintrigirala ova priča, gde mogu da se malo bolje informišu i da vas pronađu i porazgovaraju sa vama i postignu neke rezultate? Da, pa evo sada što je možda da bude interesantno vašim gledalcima je to da upravo 6. oktobra je uvodno predavanje Desimira Ivanovića, koji je osnivač agencije Dijada, o kliringu. To je, znači, odvijaće se u prostorijama knjeginje Ljubice 15. Takođe i kreće ta škola kliringa i obuke iz life coachinga, koja je jako interesantna, koja je o komunikaciji. Nakon 3 radionice već osoba shvati o čemu se radi i koliko je komunikacija jako bitna i nakon toga ostale 3 radionice su negde gde se osoba uči kako da stekne te veštine da pomogne drugoj osobi. I na kraju dobije sertifikat life coach. Negde to je najvažnije, da pomažemo jedni drugima i evo, neka to bude i naša poruka za sam kraj. Vama, Ana, mnogo hvala što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd i vidjet ćemo se pa ćemo svakako pričati i uputiti malo ljude ukoliko nisu dovoljno upućeni na ovu temu. Hvala vama. Hvala mnogo.